Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče. Večeras je sa nama osoba koju zapravo moram predstaviti, jer tako počinje terapija sa Slavicom Đukić-Dejanović, a predstavljanje joj nije baš preterano potrebno. Radi se o osobi koja je u svetu muzike, koja je zavirila u glumište, osobi koja ima svoju emisiju i vodi je večeras sa nama Goca Tržan. Dobroveče. Dobroveče, kako ste? Dobro i radujem se što smo koleginice večeras, odnosno ja večeras preuzimam onu funkciju koju ste vi imali ne tako davno, kada sam ja bila kod vas. Pa dobro, osim što je vaša uloga mnogo kompleksnija, tačnije vaša uloga za vašu ulogu večeras, pored toga da budete voditelj, potrebno je ozbiljno obrazovanje koje stoji iza vas, a to je jedna nauka. A ja sam nekako izgleda baš za posmatranje, tako da super. Ono što vi imate, to su darovi prirode i ja nikako ne bih dala prednost obrazovanju. A u ostalom imate i obrazovanje. Završili ste 10. Beogradsku gimnaziju, koja zaista daje divno obrazovanje. Nekako uobičajeno počinjemo pričom o detinjstvu i ono do čega sam ja došla u podacima vezanim možda za nešto što vas karakteriše, da imate 3 godine mlađeg brata, Andreja, koga ste jako štitili. Danas sa njim imate izvanredan i emotivni i psihološki i rodbinski odnos. Govorili ste čak da ga volite otprilike i da za vas je vrednost zenice vašeg oka. Kakav je taj odnos danas i čega se sećate tog svog ranog detinjstva? On se rađa, vi imate 3 godine. Da li se sećate uopšte kad beba dolazi u kuću? Ja ne verujem da se sećam toga. Pričala mi je mama ove razne dogodovštine kada je on došao u kuću. Sećam se, recimo, kada su me ostavljali da ga čuvam, da me jako nerviralo što plače i da je voleo cucu da mu se umoči u šećer, pa da to sisa. I onda sam ja neretko umakala to cucu u so. I onda sam provocirala da bude još gore. Moj brat je bio mnogo lepa beba. Sećam se da je bio lep dečak. Imao je belu kosicu, ovako sve kovrđavicu. Ja sam ga stalno njakala. I dan danas mi je ostala ta navika da nekoga češkam po kosi. To radim svom mužu kad vozi, na primer. To radim mom detetu kada sedim pored nje. Imam tu naviku da ne sebe, nego da to tako češkam. Osobama koje volite. Da, naravno, ne bih sad sedela pored nekog nepoznatog i tamo radila. Ali da, imam tu naviku. I moj brat je nekako drugačija struktura psihološka od mene. Čini mi se, bar sam ja takav utisak imala, da je bio mnogo ranjiviji. Možda zbog toga što ne svojom zaslugom su ga stalno poredili sa mnom, jer smo išli u istu osnovnu školu. Ja sam takva kakva jesam, bila sam uvek ambiciozna, bila sam egocentrična. Sad sam toga svesta, tada sam se stalno čudila zašto ova deca neće mene da prate, nego moram ja stalno da se namećem da me prate. Tako da nije mu bilo lako da odrasta pored mene, ali sam se ja kasnije potrudila da zaista razume da nije postojala ta hotimična moja pozicija da ja budem prvo dete, pa sad kao on mora da stigne mene. Da je to neko drugi zadao. Znate kako je to neko naše tradicionalno vaspitanje i u školi. Dobro, vi ste znači uz tu lidersku neku tendenciju koju ste još kao mladi prepoznali i imali u krajnjem slučaju, imali malo i tu neku zaštitničku ulogu da ga štitite. Uvek, da. Pa do dana današnjeg je to tako. Pa sećam se da je došao iz škole i da mi je rekao da ga je dotični neki, ne sam sad da kažem ime i prezime, jer je ubijen posle toga. Bio je i u zatvoru čovjek, bio je baš ozbiljno problematično biće na Novom Beogradu kao neki polukriminalac. I sećam se da ga on nešto prozivao, maltretirao u školi. Bili su, čini mi se, u istom odeljenju.
i da sam ja izašla i da sam ga isprebijala kao vola u kupusu i da ga više nikad nije dirao. Kako ste se osjećali nakon tog čina? Isprebijate jedno dete koje kasnije bude moćno, jel? Pa nije mi bilo sve jedno. Niste imali strah da ćete možda dobiti za uzvrat neku žešću čušku? Da, nisam imala strah zato što nekako u to vreme dečije stvari su bile dečije stvari. Mi smo to rešavali tada i više se nismo ponavljali. Danas je već malo drugačije, da li zbog socijalnih mreža, zbog toga što se to nešto sve duže pamti, ali da, bila sam zaštitnički naklonjena i dan danas sam prema svim ljudima koje volim izuzetno zaštitnički naklonjena. Što kaže jedna moja baš fantastična prijateljica, rekla mi je, znaš, zaista retki su ljudi koji su spremni apsolutno u svakom trenutku da budu tu za nekoga koga vole. A ja jesam ta koja je stvarno u svakom trenutku spremna da reaguje, da podmetne leđa. Dobro, ali očigledno negovali ste jedno samopouzdanje, imali ste sigurnost u sebe. Ne uvek. Ja sam nekako mislila da u tom prostoru u kom ste živeli, jer me fasciniralo da ste na 8. spratu bez lifta, u prostoru od oko 40 kvadrata imali stambenu jedinicu, gde je vaš tata, državni Slovenac, vojno lice, i vaša mama Rosanda, negovala prosto te porodične odnose i relacije. Da, nama nije bilo tesno. I vama je to bio jedan prostor sasvim dovoljan za porodični život, za obaveze koje ste imali. Možete malo da nam dočarate atmosferu vaše porodice i tog tipično jugoslovenskog braka, sve ih je manje? Vojno lice i medicinska sestra koja moja mama je radila u jaslicama do svoje penzije. Kao vaspitačica, da? Ne, ona je bila medicinska sestra i radila sa jaslenom decom do 3 godine. I a znate, imali smo lift. Narodni heroja 17 su postala 2 lifta. Nekad se dešavalo da nisu radili, ali je bilo sve okej. Recimo da nikad neću zaboraviti taj stančić koji je meni izgledao ogromno. Imao je 42 kvadrata, nikad to neću zaboraviti. Ovako kad se ulazi ima jedan dugački hodnik, sa leve strane je kupatilo, s desne strane je bio kao ugrađen neki plakat gde smo ostavljali jakne. Pravo je bila dnevna soba u kojoj su mama i tata spavali, jer su mu brat i ja delili sobu. I sećam se nenormalne vrućine u tom stanu, jer je bila južna strana, tada nisu postale klime. Mi smo svi išli u gaćicama i u majicama po kući, mama i tata, zato što nisi imao način da se ohladiš. Sećam se da smo ručali zajedno uvek, zato što su mama i tata dolazili iz posla oko 4 i malo odmore, ručamo zajedno, onda njih dvoje malo odspavaju, igraju neke karte, ja idu kod drugara, izađu, igraju odbojku dole ispred zgrade i tako dalje. Da smo imali... Imali smo tu neku bliskost koja je stvarno bila tipična za tadašnje jugoslovenske porodice, jer je postalo jasno radno vreme. Nije bilo najvažnije da budeš najbolji u školi, mada je meni bilo to izuzetno važno. Sećam se... A je bilo važno da budete lepi, atraktivni? Ne. Ne? Ne. Moji roditelji nisu baš mnogo vodili računa. Što je u sistemu vrednosti vaše porodice bilo bitno? U sistemu vrednosti moje porodice najbitnije je bilo da si pošten, iskren, da poštuješ te neke, kako bih rekla, vrednosti koje ja danas se trudim da svom detetu usadim, a to je da pre svega poštuješ starije, da poštuješ autoritete, da autoritet ne znači nužno i da je uvek u pravu, ali da moraš da ga poštuješ ako je stariji, da možeš da mu se opireš, da možeš da mu kažeš da u nečemu nije u pravu. Jer to što sam ja mlađa, a vi stariji, ne znači nužno da ste vi uvek u pravu, ali ja moram da poštujem vaše mišljenje. Roditelji su mi usadili jednu disciplinu, moje otac i vojno lice, ali je moj otac bio neverovatno za to vreme otvoren čovek s kojim sam mogla o svemu da pričam, koji je zajedno s mojom majkom učestvovao u mom životu evo i dan danas. Imam strašnu potrebu kada bilo šta uradim da se pohvalim njima i da me on pohvali. Kao što se strašno plašim kada nešto, mislim, plašim. Imam neviđeni osjećaj. Čak imam i problem da ga pozovem kad znam da sam uradila nešto, sam lupila neku budalaštinu u novinama, često mi se to dešava. Ili da je prenešeno nešto što nisam mislila, a preneto je tako, da.
I onda imam strašan neprijatnost kada me tata i mama kritikuju. Znači, uvažavanje autoriteta, prvi autoritet je... Mada sam mu se opirala. To što sam se bavila muzikom i umetnošću je jedan, generalno vi sami znate, način da se opireš autoritetu, da radiš nešto što nije ustrojeno. I mene je tata u tome podržao, jer i on sam voli umetnost, voli da čita. Bez obzira na to što je vojno lice i što je sa 15 godina otišao u vojnu školu kao dete, otvoren je. Bio je strašno otvoren i dan danas je otvoren. Ja obožavam, moje dete njega obožava. Zato što sa dedom može svemu da priča. Deda je tu, da je doveze, odveze. Deda je tu kao, kako bih rekla. Neko koji razume, jel? Da. Čak i više nego ja nekada. Da, da, ta distanca u godinama ne smeta, jer unuci se samo vole, a roditelji vaspitavaju decu. Da, tako je. Roditeljska pozicija je drugačija od te druge. Roditeljima je sigurno mnogo teže nego babama i dedama. Dobro, negde ste jednom rekli da jako volite da zagrlite svoje roditelje i da ste srećni kad god to uradite. Da li u tim trenucima ima malo povratka u detinjstvo, u taj veliki prostor, u malom skučenom zapravo prostoru od 40 kvadrata? Znate šta ja zapravo vidim tu kao najviše u tom zagrljaju? Naučila sam da se ne ljutim na svoje roditelje. Naučila sam da ih volim takve kakvi jesu i da im ništa ne zameram. A čini mi se da sa odrastanjem čovek, ako to ne nauči, nikad se ne oslobodi suštinski. Ne oslobodi svoju istinsku prirodu. Jer često zameramo našim roditeljima da li što su nas školovali ovako ili nas nisu školovali. Da li što su, kako bih rekla, da li što su nas prestrogo vaspitavali. Nekako čini čovek, to je prirodna stvar, da kako odrastaš, stalno tražiš razloge u nekom drugom. E, ja sam naučila i rekla sam i to svom ocu, od sad si sve u pravu. Ne želim da se svađam sa tobom, jako se često ne slažem sa tobom, pošto smo tata i ja vrlo slični karakteri. Imala sam strašnu potrebu da mu oponiram. I onda sam rekla u jednom trenutku, znaš tata, sve smo stariji ti i ja. Ja ne želim da jednog dana odeš ti sa ovoga sveta ili ja, ne zna se to nikada. I da nam poslednja komunikacija bude... prožeta nerazumevanjem. Optuživanjem. Sve si u pravu. Ne na onaj, znate, dobro, ajde, jeste u pravu. Ne na taj način. Sve je u redu. Razumem tvoje stavove. Apsolutno. U drugim okolnostima je rastao, ima pravo na svoje zaključivanja. Dakle, mi zapravo drugi ljudi i ne možemo da menjamo. Možemo svoj stav prema njima da promenimo i to jeste jedna od bitnih poruka za sve nas. I najteža. Meni je bilo najteže u životu da naučim da iskreno mislim izvini i da osjećam to izvini. Recite mi model tih partnerskih odnosa vaših roditelja. Da li vam se dopadao ili ste smatrali da je previše klasičan? Kako gledate i da li ste možda taj model ipak pokušali da unesete u svoj život? Ja sam ga prekopirala u potpunosti, iako sam stalno mislila da to nikada neću. Jer moji roditelji su u braku, evo sledećeg godina će biti 50 godina. No, lepo, divno. Moj otac je moj mami prvi i jedini čovjek u životu. Imala je možda dečka pre njega, jednog ili dva, ali u tom nekom intimnom sve, da. On je prvi i jedini. Njih su zvali u porodici Guto i Mato, zato što nikad ni jedno bez drugog nigde ne idu. I moj suprug i ja sada živimo isto tako. Vrlo često kažem onako iz zezanja, jao, Radomire, isti si moj Toni, ne mogu više, mislim, da sam htela se udam za tatu, ono, ne bi... Ali zapravo, to je lekcija koju zapamtite svi, hteli, ne hteli. Zato biram u kakvom ću braku da budem. Ja sam se udala za čoveka, na kraju, evo sad u ovom trenutku, sam udala za čoveka koji je najsličniji mom ocu. I načinu na koji on tretira moju majku. Jel me razumete o čemu priča? Zato mislim da nemamo pravo da biramo nasilne brakove, da biramo nasilne ljude, da biramo ljude koji nas ponižavaju, koji nas minimiziraju, jer vi hteli, ne hteli, time birate to za svoju decu koja rastu sa vama. Dobro, znači model vaših roditelja, da li i prema Leni, vašoj ćerki koja sad već ima 16 godina i srednjoškolka, je li tako?
Da li ste malo preneli i taj roditeljski model u vaše odnose sa Lenom ili... Da. Pa, opet vam kažem, ja htela, ne htela, to prenosim. Mislim, to je to. To ide jedino spontano. Se trudim, da, jedino što se trudim, to sam recimo zamerala svojim roditeljima. A onda, pričajući sa svojim tatom, razumela sam ga šta on zapravo, kako on to osjeća. Nekad čovek mora da uđe u malo dublju komunikaciju sa svojim roditeljima, da stvarno popriča sa njima, da pokuša da ih razume. Jer to samo površno, kako sam ja shvatio i kako si ti shvatio, nekad uopšte ne moraju da se poklapaju. Trudim se da svoje dete volim onako kako ono jeste. Ja sam često imala utisak da možda nisam od strane svojih roditelja voljena onako kakva jesam, a zapravo sam bila mnogo više od toga nego nisam razumela. I to je trenutak koji treba prepoznati. I zato moram da se izvinim svojim roditeljima za toliko nekad teških reči koje sam izgovorila. Svesna sam toga da imam oštar jezik. Pritom sam strašno emotivna. Bila sam mnogo egoističnija nego sada. Da. I znate kako to ide. To nekad u tim nekim okršajima kad čovek valjda misli da oni koji ga vole prihvataju ga a priori takvo kakav jeste, pa sve što kažeš nema veze. Rekla sam, oni će da oproste, ali zapravo ostane to negde duboko u njima i moram da se izvinim. Evo, i sad ovako i to sam učinila jedan na jedan, jer mislim da je to moja dužnost kao nekoga koga su izveli na put. Ja se trudim da svoje dete otvoreno volim onako kako ono jeste. Da ništa ga ne ispravljam, u smislu, a znaš kako sam ja, zato što ne mora da znači da to kako sam ja bilo potpuno ispravno. Da, da. Znači, dete pre svega ima drugačiju genetiku, drugačije vršnjačke modele, drugačije odrasta. Tako je, vreme je potpuno, okruženje drugačije i na kraju mora imati neku svoju prirodu, ali dobro, usmeravate, to je sigurno. Apsolutno, da. I nema to, moji roditelji i ja često pričamo o tome da ja neću da bdim ovako nad njom kao da je pod staklenim zvonom. Ona apsolutno ne živi pod staklenim zvonom. Da, ima sve što je treba, ali da, takođe i često nema ono što bi želela. Jer ne mislim da je dobro da uvek ima ono što... Jer sam ja tako odrastala i ne vidim da su moji roditelji mnogo pogrešili. I bili svoji, upisali poljoprivredu, ali na drugoj godini rekli mene zanima muzika. Mene zanima da radim ono što volim. I hoću da radim ono što volim. Ja bih bila i odličan inženjer poljoprivrede, odmah da vam kažem. Ne sumnjam. I žao mi je što nisam završila fakultet. Mnogo mi je žao. Ali ne bi vas bilo toliko na ovoj drugoj strani koliko vas ima i sa toliko uspeha. Da, znači, ne, ipak... Ali mi je ipak žao, jer mislim da u današnje vremena i tada nije bilo to ne znam šta završiti fakultet. No, nomus possimus est. Svi ne možemo sve. Tako je. Znači, nekako moramo da se opredelimo koji je to put kome damo prioritet. Tako je. E, pa dobro, onda mi recite, da li je Lena dete ljubavi? Jeste. Bar s moje strane. Dobro, pa vi naravno samo možete skenirati svoju dušu. Ja sam uvek do sada, evo do mog sadašnjeg supruga, uvek sam imala utisak da ja mnogo više volim nego što sam bila voljena. A sad je taj odnos nekako sa Rašom egal, jel te? A čak mislim da on mene više voli nego ja njega. Još što je to lepo. Kažite mi malo taj osjećaj. Kažite nam osjećanje da me partner više voli nego ja njega, a ja njega beskreno volim. Neka gleda, mislim. Ne, nadam se da neće, zato što on to meni sam često govori. Ti nemaš pojma koliko ja tebe volim. Ja tebe volim mnogo više nego ti mene. Ja se naravno... Vi ste 11 godina u braku. 11 godina smo zajedno, 7 godina smo u braku. Bračna vam, bračna zajednica, meni je to nekako tu. I da, mislim da on mene mnogo više voli nego ja njega. Sramota me to da kažem. Je li tolerantniji prema vama? Mnogo. Šta su vam kriterijumi vama za to koliko nekog volite i kako ga volite? Potpuno i apsolutno prihvatanje onog drugog, onakvu kakav on jeste. On je mene apsolutno prihvatio onakvu kakva ja jesam. I kad ste tužni, i kad ste srećni, i kad ste bolesni, i kad ste nervozni. Da. Znači, ipak fleksibilnost u raznim... Ne fleksibilnost, nije on uopšte fleksibilan. On prema drugim ljudima uopšte nije fleksibilan. A prema vama jeste, očigledno. Prema meni je, ja ne znam kako to da nazovem, to je malo, čak i obavezujuće u odnosu. Ja osjećam neku ozbiljnu obavezu prema toj vrsti prihvatanja. I zapravo, to je jedini čovjek u mom životu, žene smo.
celog života, ipak malo, čak i kad si zaljubljen, i kad si udat, i kad si u ozbiljnoj vezi, malo kalkulišeš, pa malo i flertuješ, pa malo ostavljaš taj neki prostor da se ne predaš ceo, jer ako se predaš ceo, bar ja imam, ja, to je moja prosto vizija živo, možda ne svakoga, ali tako ja se osjećam. Ako se cela predam, bojim se da ću se izgubiti. I da ću izgubiti svoju slobodu. Znači, jedan deo zadržavate ipak? Uvek. To je vaš deo za vas. Tako je. Međutim, on je prvi čovjek u mom životu kome sam se ja potpuno predala i tek sam tada osjetila potpunu slobodu. Ja sam tek sad potpuno slobodna žena. Zato što nemam ni jednu vrstu zadrške, nemam problem ni sa čim. Nemam problem da mu kažem da sam napravila, izvinjavam se, neku glupost, nešto mi je, šta mi je on, nema veze. Nemam problem da budem i pogrešna, jer on mene toliko prihvata da i kad sam pogrešna, me voli. Ja nisam sigurna da kad je on toliko pogrešan, da li ja njega toliko volim i prihvatam, i to me strašno... A da li su možda negativne iskustva iz prethodnog braka učinila da prosto na jedan drugi način prilazite i svom partnerskom odnosu u drugom braku, da merite te kvalitete koje on ispoljava prema vama? Ja znam da vam nije prijatna priča o prethodnom braku. Ne, nema ni problem sa prethodnom brakom. Sve dok ne pominjemo ime čoveka koji, mislim... Ne moramo mu pomenuti ime. Tako je. Ali svi smo imali greške i pravili greške u životu. On je Lenin. Da se mi razumemo, nije on moja prva greška u smislu emotivnom. Jer bila neka pre toga mnogo krupna. Bila je također jedna ozbiljno krupna greška pre njega. I ja sam iz jedne greške uletela u... Zapravo, istu grešku, samo je ona, kako da vam kažem, to je antipod. Ali antipodi su zapravo lice i naličje jedne te iste stvari. Tako je. Nesvesno, jer nije on moja prva greška. A ta prva greška je imala neke posljedice po vašu dušu, pre svega. Po vas intimno jeste, jel? Da. Jel možete nešto da nam kažete? Pa, da nisam bila u toj vezi, možda nikad ne bih bila u braku sa... Ali ne biste imali Lenu. To bi bio greh. To bi bio veliki greh, da. Ja apsolutno ne želim zbog svog prvog braka, odmah da se razumemo. Bila je greška u smislu toga što sam svom detetu izabrala oca koji, evo reći ću, to nije dostojan takvog deteta. Pa dobro, to znači stidite se svog izbora. Da. Ja sam išla na psihoterapiju da naučim sebi da oprostim tu grešku. Kako nisam videla. Jeste malo uspeli? Jesam uspela, zato što mi je vaša koleginica rekla, kad se je rekla kako je mogao ovo, kako je mogao, meni to nikad ne bi palo na pamet da uradim nekome, ne prijatelju najgorima, kamoli roditelju svog deteta. Ona je rekla, nemojte da se ljutite na sebe, ne možete u drugima da prepoznate ono što nemate u sebi. Da. I da predupredite. I onda sam stala ovako i rekla, da, čovječe, ja nikad ne bih... Meni mozak ne ide tako daleko. Za saznanje od drugačijeg sistema vrednosti. Tako je, potpuno. Iz potpuno drugog, verovatno, socijalnog mira. I to je legitimna stvar. Ništa on nije pogrešan. Ja sam pogrešna u njegovom i on u mom životu. On je sa nekim drugim, verovatno, kako bih rekla, kompatibilan sa mnom, nije, jer to nije moj sistem vrednosti, nije moje moralno-etičko stablo takvo. Mi smo 4 godine sve ukupno bili zajedno. U stvari, ja sam... Žensko ste i vi, znate vrlo kako to ide. Ja mislim da žene, kada tonu u nešto, to je naša priroda takva, kada u nešto tonu, šta god da je to, tonu i tonu, uporno i uporno pokušavaju da se hvataju, ali tonu i dalje, ja osjećam da ja tonem. Ali i nešto se hvatam za ono, sve oko sebe, pokušavam da dođem. Tek kad dotaknem dno, i kad nema dalje, onda imam samo izbor ili da se udavim, ili da se odbacim i da se popravim na površinu. Ja sam od tih koja je dotakla dno, dala sam sve šanse svom braku da uspe, sve. Znači, nisam se razvela na 1, 2, 3. Da, pokušali ste ipak da ispravite nešto što ste mislili da je moguće ispraviti. Apsolutno, i zato nemam nikakvu grižu savesti što sam se razvela. Razvela sam se ovako. Ja kad sam donela odluku, ja sam je donela u sekundi. Ali to je bio težak period vašeg života. To je jeziv period. Dete je imalo 3,5 godine. Ja sam, moja karijera je stajala, jer sam se više... Je bilo borbe za starateljstvo ili bilo... Ne, nije bilo... Moram nešto da vam kažem. Muškarci se retko bore za starateljstvo.
Muškarci se češće bore za tu vašu emotivnu, to nešto gde bi vas emotivno gađali nego što se suštinski kog muškarca ozbiljnog poznajete da bi zapostavio svoje dete? Poznajem. Ozbiljan muškarac, ozbiljan roditelj, ozbiljno moralno-etički čovek neće ostaviti svoje dete i neće ga zapostaviti. Ali, htela sam drugu stvar da kažem, ogroman broj muškaraca kad se razvede od svoje žene, zapravo se razvede od svog deteta i preko deteta najčešće manipuliše. Ozbiljan muškarac kaže, majka je takva da može u roditeljskoj funkciji da da više od mene. Beskrajno volim svoje dete i zbog toga, ali to je jako ozbiljan muškarac koji to kaže. Tako je. Znači ima takvih. Nisam imala problema sa starateljstvom, ne. Naprotiv, starateljstvom. Ali ste imali problema sa komunikacijom Lena tata? Da. Kako je to išlo? Da vam kažem nešto, ja sam se strašno trudila, moje dete sad ima već 16 godina, već 3 ili 4, pa 5 godina, ima i socijalne mreže, ima internet, ja ne mogu to više, vi znate kako to ide danas. Znači, ja sam zaista se trudila, ne trudila se, nego nikad ništa ružno nisam rekla pred svojim detetom o njenom ocu. Ne zato što nisam imala potrebu, odmah da se razumemo, da ne budem ja sad neka svetica, ja nikad to ne bih... Puštala sam kandže, puštala sam ono, ali sam držala jezik za zubima iz jednog vrlo sebičnog razloga. Nisam ja želela da izgubim jednog dana. Jer sam svesna bila toga da one sekunde kada ona postane dovoljno odrasla da može sama da se informiše, da mogu da izgubim ako joj pred njom opanjkavam oca, predstavljam ga ovakvim, onakvim. Bolje je da se ona sama uveri i ako želi da potpuno bude predana njemu ili ako ne želi da ne bude. Da sama donese odluku. Apsolutno. Kad bude zrela toliko da... Apsolutno. Ja sam došla u situaciju da mene moje dete u jednom trenutku pita zašto mi ovo nikad nisi rekla. I kažem, sine, mislim, zove mi sine, Bože. Kad ono ne vama i sin i čerka za sam. Sve mi ona, da. I onda sam rekla... Ali ja nisam žela tebe da izgubim. Ja nisam žela da jednog dana ti stvoriš empatiju prema njemu i da ga štitiš zato što sam ga ja stalno napadala pred tobom. Dobro, ali vi niste imali šta lepo da kažete, a ružno niste hteli iz tog razloga. Tako da je to jedan zreo stav i ja mislim da... A nisam imala izbora, zbilja. Ja sam tako morala jer... Opet kažem, ako je to sebično, sebično je, ali ona bi svakako morala da se suoči sa svojim ocem na svaki mogući način, da ga prihvati onakav kakav je i to je potpuno njena odluka. Ja joj zaista pomažem koliko je to moguće, ali najsebičnija sam bila tu jer nisam želela, jer sam viđala to. Majke koje opanjkavaju svoje muževe, koje pričaju najgore priče, čak i istinite o svojim muževima, e onda dete... stvori zaštitnički stav prema roditelju koji nije prisutan. Vi to najbolje znate kako to funkcioniše. I takav roditelj se uvek idealizira. Tako je. Ja nisam žela da moje dete stvori neku idealnu sliku o ocu, nego da bude realna. I došli smo na to da je ona sada vrlo svesna svega i vrlo je okej sa tim. Nema ona to. Ja osetim nekad u njoj, pa onda je malo čačne, pa se nas da ispričamo. Pa se više ja isplačem nego ona, ali vidim da bi možda ona umesto mene. Međutim, došli smo na to, da to na jedan vrlo zreo. I onda sam rekla, ljubavi, majkina, znam, nisam možda razmišljala ispravno, ali prvo tebe sam htela, to je to, a drugo, možda si samo jača u odnosu na druge zbog toga što prolaziš ovo kroz sve. Dobro, a da li mislite da ste bili nekakva odskočna daska za afirmaciju vašeg bivšeg supruga? Bio potpuni anonimus, posle vas ipak je bio suprug Goce Tržan. Pa neka, ako mogu bilo kome da pomognem, ja bi mu pomogla i da dobije, mislim, što najgore od svega, on je imao kao Lenin otac u mom životu poziciju da mu pomogne da dobije posao. Pozavljivala sam mu i novac nakon razvoda, on to vrlo dobro zna. Imao je poziciju da mu pomognem ne zato što ga volim ili zato što sam emotivna, nego zato što je njen otac malo bez veze da ona gleda oca koji nije ose... Mislim, međutim, on je izabrao ovo. Ako je to način da mu moje ime pomogne, nemam ništa protiv. Samo me ne uzimaju usta na način na koji to radiš, jer je na kraju on uradio iz vrlo sebičnih razloga ono što ja nisam žela da uradim iz sebičnih razloga. A to je da opanjkava majku
svom detetu i da stvori potpuno suprotan efekt. Je li vas to bolelo, ta neka nepravda u emotivnom odnosu? A dete sam, da. Mene je bolelo to što je to nju bolelo. Mene. Nju bolelo, jest? Kako ne? Da vam kažem nešto. Jel ste nekad videli suze u njenim očima ili nesigurnost? Ja sam videla svašta i u njenim očima i u njenom ponašanju. Ali u jednom trenutku ona je dobila neku poruku nakon ne znam koliko vremena kako se nisu videli i ona mi je rekla, vidi ovo. Gde on njoj otprilike je rekao, nije mama dala da se vidimo. To je neistina koja može jako da boliš. Ali ja sam, znajući sa kim imam posla, svoje dete uredno svakog dana pitala da li želiš da te vodim da vidiš tatu. Kad god želiš, reci mi, ja ću te odvesti. I ona je u sekundi pogledala i rekla, je li ovo istina? Ja kažem, ti mi reci li istina, ali se sećaš koliko si mi puta rekla, prestani da me smaraš, nemoj da me maltretiraš, reći ću ti kad budem htela. Da ti nisam to govorila, ti bi sada posumnjala u ovo što ti je napisao. Ti najbolje znaš šta je istina u vezi sa tim, da. I zato morate budete jako pažljivi. I mene te stvari, mene boli njen bol. Mene moje ništa ne boli. Ja sam sa svojim svim bolima naučila da živim, da ih prihvatim kao deo svog karaktera, svog života, svoje škole životne. Ali ona nije tu ništa kriva. Tako je. A često su deca kolateralna šteta naših loših izbora, naših prepucanja. I zato ja ćutim, zato nikad ništa negativno ne pričam o svom bivšem suprugu, niti ga uzimam u usta. Uglavnom se sprdam na svoj račun kao nekoga ko je napravio takvu životno loš izbor, ali bi ga opet, evo sad ću to da ponovim, 100 puta bi ga ponovila da bi imala svoje dete. 100 puta bi ga ponovila ovako i da je gore još mnogo, da bih imala nju i da imam sada ovo što imam sa njom, ja bih to ponovila. Da, nažalost, od 2001. do 2021. godine preko 2500 brakova razvedenih je više. Dakle, u ovom vremenskom intervalu, a nas je ukupno sve manje u Srbiji. Tako da problem razvoda je jedan krupan psihološki problem ne samo za aktere, za roditelje, odnosno partnere koji se razilaze. Najteže je možda objasniti detetu da tata i mama više ne mogu biti skupa iz razloga koji su razlozi za odrasle, a da dete podjednako vole kao i da su skupa. Da, ali mislim da roditelji često to ne objasne na pravi način. I mislim da je to mnogo teže deci da podnesu kada su u nekom predpubertetskom ili pubertetskom ili, ne bože, adolescentskom periodu, nego kada su mala. Moja ćerka imala 4 godine kada je naš brak bio izvanično razveden. Tako da bila je mala. Sam ja vrlo otvoreno o tome s njom razgovarala. Rekla sam im, tata i ja smo se odlučili da više ne živimo zajedno jer se ne volimo. Nešto tu ne funkcioniše kako treba, ti nemaš nikakve veze s tim. Ti ćeš imati svoj krevet i svoje mesto kod tate, svoj krevet i svoje mesto kod mame. Mi te volimo, mislim... Tako se kaže detetu, to je pravo objašnjenje posebno za taj uzrast. Ja nijedne sekunde nisam da ostavljala neku lažu nadu da će mama i tata nekada se pomire. Znači, to je jedan od razloga što sam takođe išla na psihoterapiju, da naučim da govorim istinu o svom detetu koje će ono da proguta, svari i da joj to bude potpuno normalno stanje u kome trenutno živi. A kakav je sada odnos vaše ćerke i njenog tate? Pa nemaju nikakav odnos. A bez odnosa su, da. Dobro, to je život tako na mene. Da vam kažem nešto, po zasluzi sve ide u životu. Recite mi, da li, naravno, biološki otac je biološki otac, ali da li ona vašeg supruga doživljava kao psihološkog tatu? Šta mislite? Pa... Znate šta, u ovoj zemlji je strašno osetljiva tema pričati o... Sad kao to, kad je neko biološki otac, to je a priori, on ima prava na to dete, to ne znam. Vi i ja dobro znamo da biti otac je daleko kompleksnije od prostog genetskog materijala. Ma ja živim u drugom braku. I u situaciji razvoda moj sin je rekao, kad sam otprilike rekla priču kao vi, tata i mama se više ne vole, ali će tebe beskreno voleti i dalje. On je rekao, ko tu šta pita decu? I ja sad pamtim taj njegov izraz lica. Pa, hteli, mislim, odgovor je, pa nismo te pitali ni da se rodiš. Jeste. Došao si ovde našom zaslugom, prema tome, hteo, ne hteo, ja to svom detetu moram 100 puta da ponovim,
Htela, ne htela, ja sam ti staratelj, dok sve dok te ja hranim, oblačim se, dok si moja, moraš po mojim pravilima da živiš. Ja ću uvažavati tvoje, mislim, neke, ali pravila su ti ova, hoćeš, nećeš. To je to. Do 18. godine moraš. Kako je Lena prihvatila vašu? Znate šta, moj sadašnji suprug od prvog trenutka kada je stupio s njom u kontakt, prvo ja sam imala vrlo pametan rezon, a to je da ne upoznajem svoje dete sa muškarcem za koga nemam pojma na šta će to da izađe, da li je to samo seksualna veza, da li je ljubavna neka avantura, da li će to da bude veza od godinu dana. Pa sad ja da nekog novog uvodim u život svog deteta, da se ona emotivno, deca se emotivno vezuju, to nisam uradila. Tek kad sam videla da je ovo ozbiljno, da sam ja ozbiljno emotivno involvirana i da to se razvija na neki jako lep način, onda sam je upoznala sa Radomirom i na kraju ona ga i pozvala da živi sa nama. Na kraju ga je ona, on je nju pitao da li bi ona imala nešto protiv da se nas dvoje venčamo. Njih dvoje su zajedno birali verenički prsten. Prosto ona je bila uključena u to od lepa početka. Lepa priča. Da. Baš i lepa. I, i imali smo to jedan postepeni... do toga da smo nas dvoje, pošto je spavala sa nama u krevetu ovako, Radomir, ovako ja, ovako ona, mi ostavimo u njenom krevetu, ona se u nekad noću, tak, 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 čuješ ovako, stepenicama dođe kod nas. I onda je bio ta neka, da se mazi s nama, poljubi ovo, ona, i onda odu u svoju sobu. I onda je bila varijanta polako da je odvojaš od, mislim, ja kažem, daj bre, bre, kolika si, ne mogu da se raširimo tebe u krevetu, ova velika si devojka. I već u predškolskom uzrastu je počela spava sama u svom krevetu. To je tako izgledalo da smo nas dvoje sedeli ovako pored nje kao dva ludaka, čitali joj bajke i ona ovako leži i taman mislimo kao zaspala je i ustanemo, ona ovako, gde ćete? Vrati se na... Prosto bila je, ona je više provela vremena sa njim nego sa svojim biološkim ocem. Ona je sa njim 11 godina već i uz njega naučila što o životu. Često njih dvoje imaju taj neki odnos na koji sam, ja moram da priznam, ljubomorna. A to je da se njemu poveruje. Nemoj mami da kažeš, molim te, znaš, moram da ti kažem. I tako, da, ona ga percipira kao nekoga koje... On je njen muš, njena muška figura. Ja ne mogu da kažem da je to otac. Otac je neko, jel, ko čijem prezime nosi. Ali on je ta neka muška ljubav, prava, potpuna, koju ona osetila na jedan potpuno ispravan način. I tu ljubav upija i kroz naš odnos međusobno. Ali je mnogo važno to što je on prema njoj od prvog trenutka nije bio snishodljiv. Da, da. Nije joj povlađivao, nije pokušavao da joj se svidi. Ovo može, Leno, ovo ne može. Deca vole granice. Ne zabrane. Nego granice. Jasne stavove. Da. Jasne stavove i jasne granice. I mi smo to od početka imali. Ja sam zahvalna Bogu da je Radomir često meni skretao pažnju da sam kao drakon bila u nekom trenutku. Znate, kad pobesnite, pa vas, u stvari pobesniš od svoje nemoći prema svom detetu. I onda ja, nema, od sad mjesec dana neću izaći napolje. A on ovako prevrne oči. Da ste nekad izdržali u tako drakonskim... Naravno da nisam. Pa dobro, be, mislim, nisam. To recite zato... nam da znamo. Nisam. Znači, on je bio neki korektor malo... Da, ne, on dođe ovako i kaže, izvini, a što je kažnjavaš, majke ti, kad znaš da nećeš da izdržiš? To, ne, ja ću ovo... I on kaže, nemoj to da radiš. Kazni je primereno, nemoj da daš da sad, ne znam, pogleda crtač. Šta ja nećeš izaći? Kaj, hoćeš ti izdržati s njom mesec dana da sedi ovde da ludi od tebe? Nećeš. A i glupo je da za takvu glupost kažnjavaš toliko. I hvala Bogu da je on bio taj neki glas razuma da ja, da stvarno ne izričem nešto u afektu što ne mogu kasnije da ispunim kao roditelj. Jer kad nemaš, kad nisi dosledan kao roditelj, ode masno propast. Dobro, vi ste u jednoj seriji bili učiteljica ljubavi, i to ne fizičke. Da. Sada nam govorite o tome da ste nekako akter, najbitniji ipak akter u svojoj porodici, tih slojevitih porodičnih relacija koje postoje posebno kad tata nije biološki tata, a živite u istoj zajednici. Kažite mi, šta je po vama bitno da bi se jedna žena osetila zaista kompletno ženom? Da li to što vaš roditeljski odnos se trudite da bude i autentičan, ali da ima neka pravila? Da li partnerstvo sa Radomirom koji vam pomaže u roditeljskoj funkciji vrlo? Da li usklađivanje rada i roditeljstva i porodičnih obaveza? Da li sve to skupa? Čemu dajete prioritet? Ja moram da vam kažem da sam ja kroz ovo vreme naučila da jedini prioritet u mom životu sam ja.
E, to nam recite, to je bitno, jer to usklađivanje iziskuje snažnu energiju unutar žene. Kad sam umorna, ljudi, umorna sam. Ja nisam stalno umorna. Desi se nekad da prsnem. Mama, hoćeš da mi napraviš sufle? Ne mogu. Stvarno, ne mogu. Idi tamo ili ga naruči ili napravi sama, nauči da ga napraviš. Ne mogu danas, izvini, ne mogu. Ali zato sam sinoć rendala tikvice, pravila u 11 sati pogačice s tikvicama, pa i ne, mislim... Jel me razumete? Razumem. Hoću da ugađam sebi, jer mislim... Niste žrtva drugih, nego prosto... Ne, ne smem to da budem. Prepoznajete svoje potrebe i njima dajete... Da, mislim da je zdrava porodica u kojoj žive zdravi i srećni ljudi. Sreća dolazi od toga da zadovoljite pre svega svoje potrebe. To ne mislim na onaj egocentričan, narcisoidan i krajnje sebičan način. Ali ako ste vi srećni i zadovoljni sobom, nema razloga da bilo ko oko vas ne bude. Dobro, i šta vašem detetu treba? Da mama pre svega bude zdrava i srećna. Tako je. A onda sve ostalo dolazi iza toga. Zato što u današnje vreme na sve možeš da... Mislim, ja sam nekad u fazonu, jedi bre šta nađeš u frižideru, ne me smaraš uopšte. Nisam bila danas u prodavnici. Imaš noge, eno ti pare, idi pa kupi ako ti treba. Ja danas mogu da ne jedem ništa, piću samo limonadu, tako mi je danas došlo. To robovanje nekim okviri, a s druge strane, sutradan sam u stanju da napravim doručak da je čeka. Me razumete? Prosto ona mora da bude svesna toga da je život fluidna stvar. Da danas možemo, sutra već ne možemo. Da danas smo raspoloženi, sutra nismo. I da moraš imati okruženje koje to razume i sa tim potpuno u redu živi. Da, da. I nekako taj pokušaj i ta težnja da u svemu budeš savršen, sve mogu, sve ja znam, ne pada mi na pamet. Neću da se trošim na to. Danas ne idemo ništa. Danas idemo u kafanu. Da. Danas idemo da šetamo prirodom. O, mene mrzi. Ne zanima me, oblači se, idemo. Ili, važi, ne moraš ostani kod kuće, idemo Radomir i ja. Nećete vas dvoje, idem sama, bre. Nemam ja problem da budem sama. Mislim da je izuzetno važno da čovjek ume da bude sam. Sa svojim mislima, sa knjigom. Ovako, da sedi i da bleji. Da ne drda telefon. To kad drdate telefon, niste sami. Niste sami, niste. Budi sam. Sedi ovako pored reke i gledaj u reku. Gledaj u ono, gledaj samo. Jer imate te trenutke kad budete potpuno sami. Račica ste i vi, znate vrlo dobro što vam priča. Meni je to potrebno. Ja kad to nemam, ja sam, unervozim se. Obožavam društvo. Obožavam da budem najbučnija, da budem dominantna, da vodim glavnu. Sve obožavam. Ali samoće je sjajna stvar. Ja ću se ponovo vratiti na jednu malu reminiscenciju. Sećanje na to da ste sestra svom Andriju i da bi bilo divno da vaša Lena ima brata ili sestru. Možda je to malo i bolna tema, ali ja bih volila da malo popričam o njoj. Mada mi je bilo interesantno i da porazgovaramo o tome kako izgledate tako dobro, kako vodite li računa o liniji svojoj zbog insulinske rezistencije koju niste krili. To sam imala, to više nemam. Vodim računa, treniram, ali ja sam kao i sve žene. Ja volim da jedem, volim da kuvam, veliki sam gurman, tako da ću umrti debela, gladna. Kao i sve žene, sebi nikad nismo dovoljno mršave, a zapravo muškarci vole malo to, malo da ima mesa pod rukom. Da, volela bih da budem još jednom roditelj. Nažalost, to nam se nije ispunilo, što ne znači da neće. Što kažem, moj suprug, to je nešto možda najlepše što mi je u životu rekao. Obzirom na to da svakog dana mi govori kako sam najbolja riba, kako ima lepa stopala, u kako ti je dupe, super si. Tako da meni je stalno ego napunjen. Već je najbolja stvar koju mi je rekao, kad smo se vratili iz Praga i kad nam nije uspela vantelesna oplodnja, pretposlednji put. Sad nikad neću zaboraviti, vozili smo se autom i je rekao, Žuiza, tako me on zove. Baš me briga da li ću da imam svoje biološko dete. Ono što je najbitnije smo ti i ja. Jer i Lena, koja vidiš sad ima 15 godina, će jednog dana samo da ode, da nas ostavi, da ide svojim putem, da pravi svoju porodicu. I dete, ako dobijemo ili ako ga ne dobijemo, bi otišlo i ostavilo nas. Ja neću da izgubim tebe. Znaš, kaže, ljudi ne razumeju
koliko je komplikovanije i teže biti ne biološki otac, nego biološki otac. Ja uvek s ponosom mogu da kažem da sam možda više otac nego svi oni koji su pravili svoju decu. Ali potpuno je u pravu. Zato što svakog dana, znaš, kaže, nije lako čitati o sebi u novinama sve i svašta. A da nisi to zaslužio, često, najčešće nije istina. I da uprkos tome voliš svoje dete koje nisi napravio i voliš ženu koja ti u život dovela dete koje nisi napravio, ali, nažalost, i oca deteta koje nisi napravio. Prema tome, ja sam mnogo više otac nego što su mnogi muškarci koji su napravili svoju decu. I zato me baš briga da li ćemo dobiti svoje biološko dete. Ja ne želim da se ti razboliš, ne želim da izgubiš, ne želim da ti ja izgubimo jedno drugo. To je ono što morate da znate u životu, da ako imate nekoga s kim pravite decu, s kim želite decu, na kraju ostajete jedno drugom, nasamo. Deca odu. Odu svojim putem. Da, odu na školovanje, odu. Da. Odu u svoj život. I za to ih pravimo. Naravno. Niste sa mamom i tatom. Zato ih, ma ne, ima ovih roditelja koji celog života drže svoju decu pored sebe, misleći da tako ovi čine dobro delo, ali ja ne želim da se budim pored čoveka koga ne poznajem, koga ne volim, koji mi smrdi. Jel me razumete? Da, ono kao sad tu smo jer imamo zajedničku decu, evo sad smo ih izveli i onda kao ušli smo u krizu srednjih godina. Ne, nismo ušli u krizu srednjih godina, nego se više ne poznajemo. Porasla deca, nemamo više zajedničke interesovanja. Nemamo o kome da brinemo. Tu smo sad samo ti i ja, a jedno o drugom ne brinemo već godinama. Ja to ne želim. Da. Ako bi smo možda mogli sada da se osvrnemo na nešto što je duboko u vama, jel biste mogli da se setite možda nekog posebno značajnog događaja iz vaše prošlosti koji negde živi u vama, kopka vas, bilo da je pozitivan sam događaj ili negativan, da ga doživljavate na drugi način, koji nikada možda niste ni sebi jasno rekli ni drugima, a koji negde tinja, eto, decenijama. Jel ima takvih događanja? Pa na sreću ili nema, verovali li ne. Ni pozitivnih je. Bilo je puno negativnih događanja u mom životu. Bilo je bilo je raznih negativnih događaja u mom životu sa kojima ja nemam nikakav problem, jer sam ih racionalizovala. I malo ste se oslobodili njih kroz razgovore, kroz možda i te psihoterapeutske seanse? Mislim da većina žena, to mi je mnogo pomoglo, mislim da većina žena je u životu doživjela neku vrstu seksualnog zlostavljanja. Da li je to silovanje, da li je to seksualno zlostavljanje je kad vam neko pokaže srednji prst zato što ste žena dok vozite. Po meni je to jedna vrsta polnog, onako nad... I kada vam se desi neka vrsta tog iskustva, imate izbor da vas to obuzme, da se tome predate i da postanete plašljivi, devijantni, kako bih rekla, neemotivni. Pa sad kao neću sad ja... Ili da to racionalizujete, da stavite u folder loš seks, loš izbor, greška, da se to dešava svima i da to nije nešto što treba da odredi vaš životni put. I to bi bio neki vaš model za takav neki slučaj? Apsolutno da. Pa, ja sam imala takav slučaj u životu i ne jedan. Jer nekako čini mi se da muškarci često otvorenost... Što kaže, jedan moj drug me jako dobro definisao. Kaže, znaš, ti si toliko otvoreno i otvoreno o svemu pričaš, ali si moralnija i čednija od većine onih koji nikad ni o čemu ne pričaju. Kaže, ja to znam jer te poznam 35 godina. Često muškarci, zato što smo slabije fizički ili zato što se otvoreno smejemo ili zato što se pipkamo jer smo... Imamo potrebu za tim kontaktom. Tako je, oni to vide kao poziv, kao otvorena vrata za sve. Ja sam sa tim naučila da se borim, da kao neko ko je izrazito seksualna osoba, ne po tome što ja to biram, to sam od malena sam takva, imam izrazito seksualno čitaj životnu energiju. Doživljavala sam neprijatnosti i kao devojčica,
i kao adolescentkinja. Kao zrela žena već nisam jer sam naučila da se branim. To je ono čemu smo pričali malo pre nego što smo upalili kamere, da sam ekstremno emotivna, ali sam strašno dobre odbrane naučila da upalim i zidove da podignem, da prosto ljudi ne bi sve baš doživljavali kao poziv. Pa sam naučila da kažem ti dođi ovamo. Što je nekad pogrešno. Ubijete tu žensku, to nešto. Ja to tek sada mogu otvoreno da pustim. Da, tek sada se osjećam slobodno. Meni se nekako čini da ta vaša čednost je bila prosto smetnja da ubijete ženstvenost u sebi. Jer čednost je svojstvo koje samo neki ljudi čuvaju čitavog života. I bez obzira koliko su otvoreni, a vi to de facto jeste, to ne može biti smetnja posebno takvim osobama. Imate dobar spoj, psihološki dobar spoj. Pa da... Za posmatranje sam ja i dalje, mislim to. I dalje radim puno na sebi. Pričam sama sa sobom. Ono što mi mnogo znači je da pričam sa svojim suprugom otvoreno, sa svojim detetom najotvorenije moguće, sa svojim roditeljima koliko god je moguće otvoreno, sa vama. Da ne lažem nikoga, da osjećam i da ne mislim da su mi emocije smetnja u životu. Često ljudi kada su emotivni misle da su emocija kamen spoticanja, da će to da nas ošteti, da će... Šta je najgore što može da se desi? Neću umreti. Neću ništa izgubiti ako me neko povredi. Ali ću steći dragoceno iskustvo, a i osjetit ću nešto. Osjetit ću ljubav, osjetit ću bol, osjetit ću tugu. To su ipak emocije iz kojih su se najlepša umetnička dela rađala. Mnogo vam hvala što ste bili večeras naš gost i što ste otvorili jedan, Boga mi, popričan deo vaše duše za naše gledalce. Poštovani gledalci, bila je ovo Goca Tržan. Hvala vam što ste bili sa nama. Sledeće srede u 22 sata na televiziji Blic. Ponovo dođite na terapiju sa mnom, sa Slavicom Đukić-Dejanović. Hvala.